Prvo pričamo sa devojčicama. Da. Mene zanima kako vam se dopada ovde na ovom kampu Dublova, Medo? Pa, sve nam se dopada i puno stvari smo naučili od ovoga, kako igramo i to. Dobro. Mija, tebe kako sviđa? Da, isto, super je. Sve ima, svako se druži i baš je dobro. Ti zanimljivo? Jes. Evena, kako se tebi dopada? Pa, s obzirom da mi je ovo prvi kamp na kome sam bila, ovo je odlično. Zadovoljna sam. Ti si mi rekla da Dublu nisi previše igrala, planiraš da igraš više? Planiram da nastavim, da učestvujem na takmičenjima. Šta ti se dopalo od vežbe ovde najviše? Pa, najviše mi se dopala vežba na mreži u kojoj treba da presećemo loptu pre nego što je protivnik udari. Svatila si, kako? Da. Mija, tebi šta se najviše dopalo? Pa meni isto to. Kad igraju dijagonali moram da presećem loptu. Nedo? Pa i meni isto to ne da. Jeste vi igrali, vas dve igrali Dublu, Nevena rekla da nije previše. Ne, nas dve igramo stalno. Aha, igrate? Mhm. I jel planirate sad na leto da krenete? Da. Više, da, eto. Da. Ništa, srećno ovde na turnirima i na kampu. Hvala. Nikša, kako ti se dopada ovde na kampu? Pa kamp je savršen, mnogo mi se sviđa. Da ti to prvi kamp ili nije? Ne. Četvrti kamp, baš mi se sviđa ovde, dobri su drugari, dobro je društvo, treninzi su super, hrana mi se sviđa. Aj, hrana, e dobro. Posle ću te pitati detaljnije malo što ti se sve sviđa, a Petre, kako se tebi dopada? Super je ovde. Jel ti se čini da sad bolje znaš, poznaš Dublu? Da. Igram s Nikolom često. E, to znam, odlično ste par, osvajali ste... Jesmo i četiri, igrali smo finala. Aha, e, svaki čas. Da, četiri. Nikola, kako se tebi dopada? Pa meni je ovde super, atmosfera je radna, stalno radimo, imamo pauzu samo za ručak i uvek kad mi ne igramo, kad nismo na terenu, izađemo na teren, igramo futbal, izezamo se. I malo kondiciju. I malo kondiciju, posle nam deki drži. Super, Marko? Meni je super što ima puno drugara, ja njih dosta znam i družim se sa njima, a i treninzi su sad baš super, a i kad isto kad nemamo trening, odemo i igramo futbol i to je sve na super. Odlično. Tadi, kako se tebi dopada? Kamp je super, dosta radimo, treninzi su super i isto kad je slabo na vreme, izađemo i igramo futbol i pričamo i dosta se družimo. A šta ti se dopada od vežbi? Pa, kad smo vežbali vole, kad se servira široki servis i kad se servira u te, pa gde idemo i gde igramo vole i to. Marko, tebi šta se dopalo juče, recimo? Meni kad igramo dijagonale i kad neko treba da preseče. Nikola? Meni su se sve vežbe što smo radili svi. A si znao ranije sve te stvari ili ne? Pa, ne baš. Nisi teorijski. Meni je ovo isto što se preseče. Mislim, seče. Kad igraju dijagonale, preseče. E, dobro. Nikša? Meni se svidela kondicija, mi se svidela vežbice, igrice i svidela mi je se dijagonala i da presečem gole. A teorija? Niko ne pominje da mu se sviđa teorijske čase. Da, i to je. To posjeća na školu. To je bilo super, da. Da. Dobro. Eto, hvala vam i lepo da nastavite. Momci, završili ste jutarnji trening. Recite mi, kako vam se dopada na kampu? Meni se jako dopada. Radimo razne vežbe vezane za Dublu. Imamo i kondicione treninge nakon završetka prvog treninga. I ti treninzi najviše preferiraju vežbe za reakciju koje nam pomažu na volejima i na mreži. Jako mi se dopada. Plus što ću igrati ja Pančevo i onda ću sa drugom Filipom igrati Dublu i dosta nam pomaže da se pripremimo. Fleksa? Meni se jako dopada, zato što je malo drugačije od drugih treninga, zašto Dublu baš i nismo radili, koliko možda i treba, zato što ne samo nekako prija i Dublu i na turniru i opuštanje malo. Pogotovo, drugačije malo. Da, drugačije i dosta nam znači za voleje koje naravno primenjujemo i u singlu. Imamo dva treninga od sat i po vremena plus kondiciju i ja mislim da na tim treninzima uradimo stvarno 100% koliko može se uradi i dosta nam pomogu. Jel si ti igrao Dublu do sada na turniru? Jesam, ali samo jednom sam igrao. Planiraš malo više? Da, planiram svakako i mislim da će nam ovo jako pomoći, ako je ovo 4 dana, nije sad ne znam koliko dugo, ali ja mislim da će nam baš dosta pomoći zato što je... Naučite dosta. Da.
Filipe, ti planiraš, evo Mihajlo rekao da ćete igrati u Dublu, u Pančevu i to, jesi ti igrao do sada pa igrao na turniru? Ja sam igrao jednom u Englesku i nije tako dobro išlo, ali to je to, nisam znao toliko stvari kao što, pa što ću sad da učimo. Sad ti je malo drugačije kad čuješ. Da, sad ćemo da znamo sve ono, jer bit ćemo spremni, nadam se da ćemo dobiti. Dobro, Mihajlo, ti jel voliš inače da igraš Dublu? Pa da, igrao sam ga par puta na Tennis Europe turnirima. Volim, sviđa mi se, malo i timski i jako mi se dopada. Kako vam se dopada ovaj taj izvan treninga, da li ono druženje, dana i sve? Da, super je. Dobro. Nadam se će ono biti roštilj danas. Dobro, eto, srećno i da lepo naučite, savladate elemente Dubla. Hvala.